Pšenica je najstarija kultivisana biljka. Arheološki podaci govore da je nastala u jugozapadnim stepama Azije, Mesopotamije, Jordana, Sirije i Palestine. Ovde imam natopljena zrna spelte koje ću da stavim na krpu da mi se još malo prosuše, jer pravim tradicionalni nemački hleb Vollkornbrot. Važno je da zrna budu skroz suva. Zrna sam prelila sa kipućom vrelom vodom i ostavila sam ih preko noći u frižideru, a zatim iscedila. U prastarim civilizacijama čovek je prvo verovatno jeo cijela zrna pšenice, ali vremenom je shvatio da je mnogo bolje kada se zrno istuca i postane kao brašno. Zatim je koristio 2 kamena o koje je lupao zrna da bi ih usitnio. Veruje se da su prvi mlinovi nastali u Rimu. A ovaj moj hleb počinjem sa dodavanjem mlake vode i malo kvasca, šećera i ovsenog brašna. Blagostanje rimske države je u stvari zasnovano na pšenici i na hlebu. U rimskoj državi hleb i pšenica su se delili i bili su dostupni svom stanovništvu. Prva vodenica je nastala oko 100 godina pre nove ere u Holandiji. Ovaj hleb, kada je kvasac malo narastao, nastavljam sa dodavanjem raznih vrsta brašna. U Nemačkoj uglavnom koriste raženo brašno. 2/3 raznih hlebova u Nemačkoj se uglavnom zasniva na raženom brašnu. Takođe koriste mnogo i ovas, zatim pir, speltu i razne druge žitarice kao i orašaste plodove. Dodat ću ovo integralno brašno. Zatim ću dodati malo soli, pa dodajem susam koji je sastojak mnogih hlebova u Nemačkoj. Dodajem lan. Obilno ću da stavim i lana i semenki suncokreta. I malo još neobični sastojci, ali za Nemačku vrlo prihvatljivi. Dodajem pivo. Da bi hleb bio vazdušast i sa ukusom hmelja. Dodajem i malo jogurta. I sve ću da zamesim u jednu finu masu. Ovo nije klasičan hleb. Fermentacija ovoga testa traje skoro 2 dana. Testo mora da se fermentira 24 sata, što znači da kada zamesimo testo, ostavimo ga da prenoći, sutradan ponovo se razmesi i ponovo ostavljamo da odstoji. Pre samog pečenja takođe hleb mora da odstoji pre nego što ga ubacite u rernu. Tradicionalno u Nemačkoj koristi se zrno koje se zove Einkorn. Kod nas je Einkorn malo teško naći. Inače se smatra prastarom biljkom, odnosno pražitom. Einkorn je nastao negde oko 10.500 godina pre nove ere. Danas možemo ovakve vrste hlebova da vidimo još i u Austriji i u Švajcarskoj. Mnogi turisti kada dođu u Nemačku iznenade se vrstama hleba koje mogu naći u nemačkim pekarama. Zaista i ja bi se iznenadila kada bi ispred mene na pultu pekare videla oko 300 vrsta različitog hleba i preko 1200 vrsta peciva. Imena o njima da i ne govorim. Čak sam jedva naučila i da kažem ovo ime Vollkornbrot. Brot na nemačkom u stvari znači zemička. Sada ovo moje testo je skoro gotovo. Dodajem zrna spelte na samom kraju. Brašno nisam odmah dodala celu količinu, dodajem ga malo po malo
da bi se lepo umesilo u testo. I ovo testo ostavljam da odstoji prvo 24 časa na toplom mestu dok se ne udvostruči. Nemojte da se iznenadite kada mesite ovaj hleb, kada budete vidjeli masu koja ne podsjeća na klasičan hleb. Testa sa belim brašnom su uglavnom izdašna, brzo rastu. Kod ovog testa za ovu vrstu hleba to se baš ne dešava. Testo mnogo sporije raste i brža je fermentacija. Prekrivam i ostavljam da odstoji. Testo je 2 puta narastalo za ovaj tradicionalni nemački hleb. Ostalo mi je još da ga premesim. Koristit ću ovo kikinsko integralno brašno da još malo premesim testo. Ovaj stari metod mešanja testa, koji je uglavnom po kućama, još uvek je jako bitan. Miris hleba, sveže pečenog, je najlepši miris koji možete da osjetite u kući. Naravno, uz modernizaciju pekara većina današnjih ljudi kupuje hleb u pekarama, što je zaista šteta. Hleb ću da prebacim u pleh i premazat ću ga sa malo ulja. Da bi moglo na njega da se zalepe ovsane pahuljice. Zanimljivo je kada Nemci odlaze na Mediteran ili u Ameriku, da njihovi prijatelji kada ih pitaju šta žele da im donesu iz Nemačke, uvek kažu da žele hleb od celog zrna. To je upravo ovaj tradicionalni nemački hleb Wochenbrot. Još ovsane pahuljice. Prekriću krpom i ostavit ću otprilike još 1,5 do 2 da naraste. Peče se na srednjoj temperaturi, takođe negde oko 1,5 do 2. Zavisi naravno kakva vam je rerna. Uz ovaj hleb, naravno, idealni dodatak, ja sam izabrala leberkäs, bavarski leberkäs. Počet ću sa ledom. Zašto je led važan u ovom mesnom hlebu? Kada led stavljate u meso i meljete ga zajedno sa mesom, pojavit će se mali mehurići od kapljica vode. Prilikom pečenja leberkäs će imati upravo te mehuriće koje će u stvari dati da bude leberkäs vazdušast. Samo malo da ga izlupam pre nego što ga umesim sa mesom i lukom. Najbolje bi bilo da leberkäs mutite u blenderu, jer treba da dobijete teksturu mesa kao pašteta. Sada stavljam. Ja ću ovaj put da sa štapnim mikserom umutim. Treba će mi malo duže vremena, ali efekat će biti potpuno isti. Dodajem sada pola svinjsko i pola juneće meso. Takođe, dodajem i malo slaninice. Slaninice će dati posebnu aromu ovoj mesnoj vekni. Inače, leberkäs nazivaju i mesnim sirom. Takođe ga nazivaju i sir od džigerice, a nit sira, nit džigerice u njemu.
I dan danas možemo u nekim delovima Švajcarske da nađemo leberkes koji se pravi, ali baš zaista od džigevice. Kažu da je pre nekih 200 godina jedan nemački mesar slučajno napravio leberkes kada je pomešao nekoliko vrsta mesa i prosto ga napravio u jednu veknu i ispekao. I eto, od tada je širom cijele Nemačke, Austrije i Švajcarske ovaj delikates postao veoma popularan. Dodat ću malo origana. Od začina nema baš mnogo začina koji se stavljaju u leberkes. Ide malo kardamona ili korijandera. Šta izaberete od ta dva poslužit će. Dodat ću malo bibera, stavit ću malo belog i malo crnog bibera. I obavezno soli. I sada sve to lepo izmiksujem. Sad ću da dodam još jedan poslednji sastojak, a to je margarin. Samo malo da zamastimo ovu celu smesu i da bi se lepše sekao. Jednu malu kockicu sasvim je dovoljno. Ovo je sad dobro. Dobili smo smesu koja podsjeća na paštetu. Što u stvari jeste poenta, jer treba meso da bude baš usitnjeno. Još malo smesu da promešam. Tradicionalno u Bavarskoj leberkes se služi sa zemičkama, senfom i kiselim krastavčićima. Da pripremim pleh. Obavezno stavim papir za pečenje da mi se ne bi zalepio prilikom pečenja. Rerna mi je već zagrejena na neku srednju temperaturu. Lepo da poravnam. I mogu da stavim da se peče nekih otprilike sat i po vremena. Taman kad mi se leberkes ispeče, hleb će biti spreman da ga stavim u rernu da se peče. I posle mogu da ručam. Leberkes se ispekao, ohladio se i taman će da bude idealan za sendvič. Hleb je verovatno već gotov. Fantastično je narastao. Biće idealan za ove moje sendviče. Moram da vodim računa, pošto je vruć, da ga lagano izvadim. Pogledajte samo kakav je divan. Uz ovaj tradicionalni nemački hleb i bavarski leberkes servirat ću i malo krastavčića. Napravit ću pravi nemački štimung. Leberkes u kafanama, kao i često kućama Nemaca, može da se ispeče malo u tiganju, da se servira recimo uz pire krompir ili neko jaje. Neki čak i pohuju leberkes. Takođe,
Neki kuvari u Nemačkoj su leberkes doveli na neki potpuno novi nivo i napravili su cordon bleu, od njega dodavajući šunku i sir. To stvarno zvuči fenomenalno. Uz leberkes, naravno, treba da se posluži i pivo. Pivo su smislili Rimljani, a u srednjem veku priča se u stvari da su počeli da ga proizvode monasi koji su želeli da imaju tečni ručak. Oni su počeli da proizvode pivo i tako se pivo uselilo u kuće svih ljudi. Hleb je gotov. Jao, pogledajte kakav je. Ja da čekam da probam ovaj sandvič. Mirisna vekna sa celim zrnom pšenice. Premazat ću samo sa malo senfa. Dodat ću neku krišku leberkeza. Možete da isečete malo tanje, deblje, kako volite. Poređam po hlebu. Mogu da dodam i neki kiseli krastavčić. Živeli!